obezbedila vrlo teško gostovanje na Stamford Bridgeu, bez obzira što je Aston Villa ove sezone uspešni tim u prvenstvu Engleske, ali uvek je ekipa Chelsea na domaćem terenu, ako ništa drugo, onda bar blagi favorit. Chelsea u plavim dresovima, Villa će igrati u svojim. Idu ipak gosti na kombinaciju, Moreno, dobar centaršut i dobro brani Petrović. Odlična golmana Čukaričkog. Evo ponovo Mekina, nikomu ne izlazi u blok, pa Diaby takođe slobodan i evo prilike, evo gola. 1-0 vodi Aston Villa, Douglas Lewis je samo loptu gurnuo u mrežu. Mislim da 1-0. Pogledajte kako su i ovaj korner lukavo izveli gosti, niko nije izašao u blok, ni Mekinu, zatim ni Diabiju. Lopta je pogodila, čini mi se, Palmera, ne, mladog Gilchrista, onako potpuno nekontrolisanog. Nema nikakve krivice ovoj, u njegovoj želji da blokira ovaj udarac. Dalje možda Douglas Lewis bio nedozvoljenoj poziciji. Prvi klub koji se plasirao u peto kolo ili osmino finala. Sterling, lepi dribl za Sterlinga. Fernandez, Palmer, evo prilike za Madueke, a odlično brani Martinez. Prva sjajna prilika i odlična akcija Chelsea. Ono Madueke, Sterling, nije loša lopta, dobro je uspeo da skoči i zahvati loptu Badija Šila, ali odlično brani Emiliano Martinez. Dozvolit će sudija Jones očigledno Vili da završi ovaj napad, ali on je upravo završen i prvo polovreme je takođe završeno na Stamford Bridgeu. Chelsea Aston Villa i pored rezultata 0-0, dobar meč. Gilchrist koji je zamenio očigledno na povređenu, na početku povređeno Colvilla. Štoperi su Disasi i Silva, Badiašilje na poziciji levog beka. Caicedo i Fernandez defanzivno u veznom redu ispred njih. Nema prekršaja, McGinn. Očigledno će Jones dozvoliti Vili da eventualno završi ovaj napad, pokušava Zaniolo. I to je to. Nema golova na Stamford Bridgeu, rezultat je 0-0, možda i najpošteniji i najpravedniji ishod. Videli smo dobar meč, iako nije postignut i nije viđen ni jedan gol.